Eto nas danas opet u našoj nacionalnoj kuhinji. Da vidimo šta ćemo danas da spremamo. Vidi, pa neću joj danas sam jedini biti pijan. Danas spremamo pijenog šarana. Sad ćemo da vidimo šta nama treba za pijenog šarana. Ovo sklanjamo, to nam više ne treba. Sve je ovdje. Beze, beli, zeleni, nemojte praviti pijenog šarana. Još... Treba nam pijeni šaran. Ode ja po njega. Evo jednu pjesmu. Oj, šarane, šarane, šarani smo mi. Ne daj, ne daj, ne daj, lijepoj zemlji, da nas pravi. Ojha! Pa bre, ja sam očekivao pijenog šarana, ne mrtvog pijenog, bre. Što si pijen, mrtav pijen ko kleš, šta radi s ovim magacima, bre. Ovre, majza, bre. Ovo še, bre, ja u legu da se dobijemo po piće, bre, bre. Da, bre. Evo, bre. Ti maga. Evo ga. E, pijan je šaran. I tu flaša nam ne treba. Kako smrdiš, bre. E, tako. Sad smo pijanog šarana namestili u pleh. Evo, izvolite vidjeti kako to izgleda. I sad sve to stavljamo u rernu. Budi miran. Minut ćutanja za preminulog kolegu. Slava mu. I njemu. Pijeni šaran se peče stanovito vreme da bi imao glasoviti ukus. Vidi bre, nešto čovjek liči kad je cirke. Alkoholizam je zarazna bolest. Ni miris, ni ukus. Jer ovo je... Ovo smo mi napravili.